Domaćine! O, doma sam. Doma li si bre, doma li si? Kako da nisam doma? Aj, domaćine, bre. Zdravo živo, domaćine. Dobro mi došli. Bolje našli, domaćine. Koja buko zeleniko, čudem li si rod rodila, čudem li si rod rodila. Na dve granke, dve jabuke, a na treću soko sedi, a na treću soko